لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سوى لا إله إلا الله لا إن الرجل لا يلقي لقمة في جوفه لا يقبل الله منه صلاة 40 يوما. Veli Ibn Abbas, znači učeni na pejgamberu sa sellem, ashab koji prenao brojni hadisi. Kada vistina čovjekot će frli jedan zalak, jedan kasaj po njegovata vnatrešnost, po njegoviot stomak. Poradi toj jedan kasaj haram, la yakbalu Allahu. Allah nema da mogu primi namazom 40 dana. Beklanjaš, a beklanjaj cijel den. Ako si izvalkan, ne vredi. I zato haram je mnogo važan u ova naša vera. Da vernik od bo izbegnula. I ono što pejgamber sa sellem bo najavil, to će se slučiti bez dilema, bez sumnješ. Znači mi je cvrsto verujeme. وَنَحْنُ عَلَى ذَلِكَ صَادِقِينَ Mi je cvrsto verujemo ono što bo rekao pejgamber sa sellem, to će se slučiti i se slučiva. Veli pejgamber sa sellem u hadis muslim, لَيَأْتِيَنَّ Sigurno, sekako, nedvosmisleno, će dojde vreme. Koga? Lužetu. Nema da ga tangira, nema da ga zaseka. Ma Yusifu min al-mal, kako će dojda do bogatstva? Kako će dojda do pari? A min halal, a min haram. Da li po halal ili po haram? Nema da ga tangira. Dojda, dojde do celta, pa ne gleda sredstvo. To je današnje vreme. Kako što pejgamber sa sellem vetil, u hadis koji je sahih, u silsile sahiha, veli pejgamber sa sellem, Al-Malhamatul Kubra, golemite nastani svjetski slučuvanja pred kijamet će se slučuva fi ardin yukalu lahal kufa, veli pejgamber sa sellem. Golemite nastani pred kijamet će se slučuva pred na zemlja koja se vika Kuta, a vo nizinata blizina se naođa grado Damask. Hajrul menazil muslimine hejne izin. Togaš najdobri muslimanski kući i vernici će se naođati u toa mesto. Koje mesto? Danas kao što go bombardira Rusija i retrogi sili i sami od sirijski režim. To ako najavil pejgamber i nam to ne čudi i to što go rekao pejgamber to će dojde.